Ljudska rasa. Prvi deo našeg predavanja ljudske rase je bio prekjuče, traje nekih sati, ko ne znam koliko traje, evo došli smo do današnjeg. Do čega smo do današnjeg dana? Sad je najružnije, šta će biti? Ko se sreće, gdje smo stali? Kom interesantnom momentu, na kojem... Vruć moja, naša intriga je bila unutra i onda, apa, ja zeznem stvarno. Ko se sreće? Seksualna anarhija i raspad porodice. Pitanje je bilo. Ja nisam rekao raspad porodice za sada, ali to ćete vi reći. Seksualna sloboda je bilo. A da, da, krenulo nešto, znači, ajde, pravimo tamo dva. Oni koji su, odjedan puta daju potpunu slobodu, samo vrati, samo pre 100 godina, te su ta, mislim, misao o toj slobodi imala, bila je, ovim, crime, kako se kaže crime? Zločin, samo misao je bila već zločin. A na današnji dan, evo izvolite. I pitanje je bilo, ko možda kaže zašto je to tako? Sigurno neka logika mora da bude prisutna. Znaš, nije teško na internetu par filtra da postaviš i sve da ugasiš, a ono se ne stavi. Kako obrnuto. Otežava se. Ali bilo ko ima bilo kakvu ideju. Bilo kakvu. Nema. Da bismo mi našli tu ideju i razumeli, mi treba da vidimo, mi treba da pogledamo šta limitira na današnji dan u svom evolucionom razvoju ljudsku rasu. Taki smo, kaki smo, nikaki. Znači, smatra se da je nešto što je već naša tradicija, kultura, šta god da je, zaustavlja, ne da mogućnost razvoja, bukvalno postaje hronična bolest ili postala je već. Šta bi to moglo da bude na današnji dan? To što postaje destruktivno, za evoluciju sad. To što se čovjek ne menja. Da, ali zašto se ne menja? Da, što stopira njegovu promenu? Šta je to što stopira njegovu promenu? To je interesantno. Razvoj tehnologije. Kako? Razvoj tehnologije stopira? Da, pa mislim, čovjek se osvodnja na nove tehnologije, ne razvija se. Još jedan puta? Pa, na primjer, evo GPS, recimo. Čovjek kad se oslanja na GPS, onda da razmišlja sam. Znači, oslanja se na nove tehnologije više. I hoćete reći, kad nije bilo ničega, čovjek je bio slobodniji i pametniji? Pa ne. Onda niti GPS-a, niti ništa, niti telefon, ide to da na truba. Znači, je bila potpuno slobodna. I razvoj je išao dobro. Pa ne, u nekoj meri, mislim. Nije u kakvoj meri. Tehnološke mogućnosti omogućavaju tebi sve. To su samo tehnološke mogućnosti. Kako ćeš ti to koristiti? To je subjektivna stvar. Znaš, kako ćeš ti to koristiti? Tehnologija te ne forsira, samo tako moraš. Birat, ne moraš možda da koristiš. Eno ti kafić i tamo se, ako je razlog. Šta je to što se to bira? Pa dostigne da neki nije moral. Moral? Čovjek kaže moral? Norme. Poslušajte, ljudi, što ste sad rekli. Nešto što se zove moral, što je formiralo evoluciju, sad vi ste ja sami rekli, da sad vi mislite da to stopira evoluciju. Koji moral? Je destruktivan. Šta ne valja vašem moralu? Zato što te uvijek da moraš određene stvari na određeni način da radiš i uništavaju fleksibilnost na taj način. Ali to što uče od malena, valjda su bile postavljene da bi čovek bio produktivan. Znači, taj moral se nije pojavio odjedan puta. On se stvarao i smatralo se da je to pravilno, zato što rezultate bili kvalitetne. A sad odjedan puta, to što je bilo pravilno pre 100 godina, 50, vi ste rekli sada nije pravilno. Šta nije pravilno? Šta ne valja? Da budeš pristojan čovjek, normalan čovjek, da budeš vaspitan, da budeš ovo ono, dobiješ diplomu, postaneš čovjek, nije ni važno gdje, znaš, la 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 la. Šta je sve moralno? Šta ne valja moralno? I moguće da je materijalno
ovlađivanje svetom je prosto i uticalo i na taj deo se. Vrlo je moguće, stavite da vidimo. Znači ovako, što se tiče materijalnog elementa? Ako pre smo imali neku jedinicu, na primjer taj vrač, on, znači to je efekti, uticaji su bili zajednički, znači on se plaši munje, ja se plašim munje, mi imamo šta o čemu da razgovaramo, znači onda ste komunikacije. Novac, on hoće novac, ja želim novac, mi imamo o čemu da razgovaramo. Znači, finansijska masa ili ta struktura realno omogućila celom svetu da jedan drugog razume, da imamo zajedničke interese. Mi to možemo da smatramo da interes nije dobra stvar, ali samo to što ja hoću, to što ona ima, a ona hoće to što ja imam, kaže da se mi razumemo. A sad zamislite, ja uopšte ne primam nju, ne razumem nju, a ona ne razume mene. Mi nemamo komunikacije. Znači, finansijska masa, realno, to je jedna materija koja omogućila ovoj, barem, ajde kažem, mladoj rasi, jeste jednu univerzalnu, globalnu komunikaciju. Zato što finansije, mislim, kome treba papir? Papir kao papir treba samo za psihu, ajde kažem, za psihu. Nas više zanimaju posledice imanja tog papira, ne sam papir. Posledica može da bude, pokažeš komši da si kupio novi Mercedes, razumeš? Ili da pokažeš čak sam papir, nije važno. Znači, na kraju ti dođeš opet do emocija. Zato što te emocije tvoj komšija razume. Evo, znači, mi imamo, ti meni reč, a tebi reč. I rasa cela se vrti oko novca i mogućnosti koje su vezane za taj novac, a to je da budem srećan, da budem bogat, da kupim auto, kupim kuću, kupim jahtu, imam mnogo ljubavnice i fantazija to se prekida. Nije važno, ali toliko već postoji, 6 komada i sasvim dovoljno za globalno, znači ravnomeran razvoj čoveka. I nije važan čovek bogat ili siromašan. On razmišlja na apsolutno isti način. On hoće, on je siromašan, hoće da kupi, da jede, on hoće da kupi jedno parče, ajde da kažem, nije siromašan, on čovek hoće da kupi jednog, ajde ne reći, neko Fijata. Ona žena hoće da kupi Bentley-a. On kupuje Fijata, ona kupuje Bentley-a. Koja je razlika između njih? Realno nikakva, to je potpuno isti spektar emocije, samo ovde, u spektru njegovih emocije postoji 4-5 boja, u spektru njenih emocije postoji 40-50 boja. Znaš, Bentley sa ovim, pa na kozmetika tu, gde na Fijatu kažeš, to je to što ti imaš, kutije, pa je kutije. Pa i to je kutije. Ja kad sam bio zade na Bentley, ba zuzvali, znaš, da nas šarmiraju, la, u stvari Rolls Royce je bio, imaju 2000 i nešto samo tonova. Variacije, pa koža se obrađuje 7 puta. Ja razumem, to je sve nice. Ali moje dupe, ne sliče to. Ne prepoznaje boje. Ne prepoznaje, moje dupe nema očiju, razumeš, treći glas, treće oko se nalazi na drugom mestu. Niti vidi, niti čuje, otkud je nas da koliko puta farbana ta koža. Znači, to je moje psiha, znam, a dupe ne. Čutno mi je dupu. Mislim sam da je pametniji. Znaš, e sad, 400-500 boja za pikanteriju, realno. Ovde 4-5 boja za tu pikanteriju. Zato on kupuje za 10.000, a ona kupuje za 400.000. Okay, what's the difference? Ali generalno, pravac i emocije sve je potpuno isto. On hoće da kupi jednu bazen na ulici, ne na ulici, na naduvavanje, da? Od 3 metara, znači ogromno. Ona hoće da kupi brod od 50 metara, znači mali neki. Na kome je bazen, mislim, brod se kupuje zbog bazena. Koja je razlika između njih? Potpuno ista. Jedino što ona brod ne naduvava. Ali ona ima problem sa tim, u svakom slučaju, realno je spektar emocije koje se koristi, koji je takav kakav je, razvažen, je potpuno isti, samo pikanterije se dodaje. Što siromašan, što bogat, on operiše istim emocijama. Odlično, mi imamo
zajednicu. Mi već imamo rasu. E sad, od jedan puta to sve ruši. Šta se ruši? Ste rekli novac. Zašto bismo rušili novac? Zar je on destruktivan? Kako ne smeta? Ovi siromašni i ovima bogatima. Pa niko nikome ne smeta. To je irrelevantno. Kako ne smeta? Uvek će biti nezadovoljnih, uvek će biti ljubomorni, ko što je uvek bilo, give the shit. Taman malo da se zanimaju. Ali generalno se menjaju neke stvari, ruše se, ruše se moralni postulati. Ne znam zašto se ruše, to mene zanima. Kako mislite, zašto se ruše? Šta je to što stop, što... Do čega je došlo, pa moram, pošto moj drug rekao, postao destruktivan. I ako ka destruktivan, onda ko je taj moral koji postao destruktivan? Ovo čovjek vaspitan u vrlo moralnoj, pristojnoj, lepoj porodici. To nema ništa destruktivno. Zašto se onda ruši? Nema ideja. Postao je opterećenje za nove vraćanje. On? Ne on, nego moral. Taj, takav. Koba je dalje, zašto bi on postao opterećenje i u čemu je opterećenje? Zato da bi se gradili i nešto drugo, što njima odgovore. No, ne postavite njima, tu nema odgovara. Uvek se razmišlja o evoluciji. Ljudima, nemojte biti... Da, ja ću reći, ljudi imaju vrlo prosto, jednostavno, ja bih rekao, primitivno mišljenje da postoji neko koji hoće da ga kontroliše mene. I on je loš što mene kontroliše, ljudi moji. Ne predstavljate nikakav interes za kontrolu. Vaša glava ne može ništa interesantno da smisli. I da hoćeš, ne možeš. Sve što ona može da smisli, to se kalkuliše na pet prstiju. Ne treba 10, na pet prstiju 5-10 godina napred. Zato što ti živiš u okolini koja definiše to kako ti misliš. Znači, reč kontrola ima vrlo negativan nekakav, realno, ja bih rekao ovako, neko se brine o tebi bez obzira što ne predstavljaš nikakav interes. Brine se da slučajno ne pokvariš nekom drugom raspoloženju, ajde tako da kažem. I opet se ruša postulat. Ja ću vam reći zašto. Ko voli svoju decu, nek digne ruku. Znate, moja pitanja su glupa, ali duboka. Dajte da vidim, ima ti nekakve. Pa taki sam, šta ćeš? Evo, ja sam digao na primjer. Odlično. A sad moje pitanje. Ko voli tuđu decu? Da li vi volite decu ili vi volite tuđu decu? Jako pikantno, delikatno pitanje. Vi razmišljate dok ja operem ruke. Sad ide takva tema da ja moram da operem ruke. Pogledajte, ljudi moji. Znači, ti samo dodaješ jednu reč. Tuđu decu i decu. Ko voli decu? Svi mi volimo decu, mi volimo i zečeve, mi volimo i roštir. Kaže, da li voliš paradajz? Da jedem, da, onako ne. Ko voli tuđu decu? Tu nastaje neka pikanterija, nije jasno kakva. Da li ja volim tuđu decu? Nešto proljevuje tu, ljudi moji. Nešto... A što ti volim? Aba sad, to pita je žena. Kad žena kaže ja te volim, kaže šta ti je to? Nije važno, mi sada koristimo one atribute koje mi imamo. Mi imamo za sada to. Jeste, on je apsolutno u pravu, ali on je sad napravio korak dosta radikalno, ako dugo. Koristimo one atribute koje mi imamo. A samo svoje. Da li to neko mene zove? Voda ledena. Voda te zove. Ne, volimo svoju decu, a tuđa deca mogu da budu simpatična, a mi njih ne volim. Znači, volim tuđu decu, vrlo perverzno zvuči.
baš važno. Interesantno, ali bilo koja deca je tuđa. Volim decu, razumljivo. Volim tuđu decu, zašto to zvuči jedan puta gljao? Ne daj Bože Americi, tako da kažeš, by the way. Šta znači tuđu? Pa to! Aha. Ok, tu smo stopirali. Još jedan primjer. Dete ti je palo, polomilo ruku. Kako doživljavaš to? Katastrofa to nije ta reč, čoveče. Dete ne doživljava toliko koliko ti doživljavaš taj pad. Tuđe dete, palo, polomilo ruku. Da li doživlja isto? Nije. E, tu je zaškoljica. Ako tvoje emocije, pazi, pa sad učete, sad. Vi niste ljudi više. Vi se gore. Ako jedan čin treba da izazove kod ovog čoveka određeni mentalni, psihološki, emocionalni stav. Onda taj čin je taj koji definiše taj stav. A šta ako taj stav se definiše ne čin, nego onaj kome se to dogodilo? Znači, ovaj čovek realno ne reaguje isto, ravnomerno, na sam čin. Vrlo zavisi ko je taj. Znači, tu postoji prioritetnost. Znači, ovaj čovjek se brine za svoju decu, a za tuđu se ne brine. Što znači ne brine? Ne mora znači da meni sve jedno. Emocionalni spektar njemu nije isti. Gotovo. Rasa se ne može formirati. Zato što on ne doživljava njega kao sebe. On ima isti takav stav ima prema sebi i prema njemu. On prema sebi ima određene emocije, prema njemu, mislim, on ne doživljava to tako. Ista stvar. Vidite kako egocentrizma još uvijek ima. Ne egocentrizma u lošem smislu. Koliko rasa još uvijek prosta. Ona nije došla do pravog smisla socijalizacije, kad ti svaki deo te rase doživljavaš kao ne svoj, na nekom nivou. Sad, razmislite, idemo u vaše telo. Imamo 100 milijardi ćelija. Kad ova ćelija misli samo za sebe, a stanje ove ćelije je prihvata. Ili kažem, joj, jedna, i to je pa se okrene. To je raspad sistema. Znači, zašto telo funkcioniše kako funkcioniše? Zato što svaka ćelija reaguje na disbalans u sistemu jednako. Da bi ceo organizam, kretao pravilno, bio gotov ka borbi, ka modifikaciji, to se zove evolucija. Da li ljudska rasa na današnji dan funkcioniše tako? Daleko ne. Svaka to je zemlja. Dosta prosta, još uvek prost nivo evolucije. Gde ima element, ali kažem, pred socijalizacije, pred. Mi imamo države, sad se države tovare u Evropsku zajednicu. Da, ali svejedno, nema jednakosti. Kako da unesemo tu jednakost? Pričamo, razgovaramo, mamo, oni ništa ne razumiju. Niti će razumjeti. Eno, Grci, sir, kaže, mi nemamo, ono, sahranite nas. Mama, čoveče, mi bi te hranimo, ali bojim to da ni Portugalci nemaju novca. Ne moram da jedu, hranite nas. Mi smo stara nacija, zahvaljujući nama, svi postojite. Zato što Zeus je valjda taj. Nije važno. Da li Portugalci, jadnici nemaju tih vaših mifova? Vidiš da ne zaslužuju da jedu. Kako sada, ajde zajedno, kako sada da dovedemo rasu do sljedećeg nivoa evolucije? Da bude jednakost u prihvatanju događaja, a ne kome se desilo. Mi budemo te. Uvesti neki zajednički strah. Opet. To je već uvedeno. Sam mislim, to već, ajde da kažem, strah je već krajnje korisna, stvarno, krajnje korisna emocija. Gde mozak, svest,
ne učestvuje, ali sada je, mi bi trebali da napravimo pametne ljude, znači mozak treba više da učestvuje u tome. Ako ne učestvuje mozak, ti si organizovana životinja. A ti si rasa. Da izbacimo reč tuđa. Bravo. Kako? Komunizam. Kako? Ne, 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 čekaj, čekaj. Vi kažete komunizam. Dajte da vidimo šta je to. Vi mislite da znate šta je komunizam? Sad ćemo mi, vi i ja, da moduliramo takozvani komunizam, što nije komunizam. Da izbacimo reč tuđe. Izbacite. Da budu zajedničko i ne znamo ko je čije. Daj, već su njegovu problemu. Vi se smijete, narode. Vi se smijete, nije plebe. Ali vi ste u pravu. A sada pogledajte negativan element sadašnjeg morala. Ne sadašnjeg. Morala koji je bio krajnje produktivan, ali on zastareo. To ti kao telefon koji je ovako, sad nekome hoćeš da, znaš, da ga obraduješ, pokloni telefon na brojčani. Starto će se obradovati. Ili televizor koji je sa ovakvim ekranom, sa onom lupom. Pa što i to je televizor? On vaspitava svoje dete. On vaspitava svoje dete. Jel imaš dete? Nemaš. To možda imaš. Ima, ne znam, ne znam, ima ženu. Ima. Dobre. Ne mogu da prizna, ima i gotovo. Ima 30 žena. Znači, on ima ženu, ima porodicu finu, ide na posao, radi svoje stvari, vaspitava dete. Kako on vaspitava to svoje dete? Na osnovu nekih ustanovljenih morala. Kako ga mama raspitavala, pa mamu, nije važno, znači neki mora, neki mora. Da li smo sigurni da to kako on vaspitava svoje dete, pravilno? Da li je on siguran da to kako on vaspitava je pravilno? Da, nije on to. On je siguran, ja hoću za svoje dete najbolje. On sigurno hoće, ali da li način vaspitavanja je najbolji za to dete. Za koga? Pa, jako važno! Ja razumem da on vaspitava... Slušajte pažno, nemoj da žurite. On vaspitava svoje dete. Pod reč svoje, ja podrazumem apsolutni egocentrizam. Dete je moje. Čovjek ne može da bude tvoje. Ti možeš da ga stvoriš, rodiš, ali on nije tvoj. Koncept koji je bio nekada krajnje važan, i crkva je ubacivala, to je tvoje, čuvaj ga, brani ga, zato što ovaj sad postoje destruktivno. To nije tvoje. Znači, naša deca nisu naša deca. Tako je. Pravilno. Ne, ona su naša u globalnom smislu, nisu tvoja. Znači, moje dete realno nije moje, zato što ako je moje, ja počinjem da ubacujem sve svoje poglede, invalidske komplekse, razumevanje kako treba da bude. Ništa loše. To dete izlazi iz kuće i komunicira sa njenim detetom. Da li se oni razumeju? Da, ne. Oni se ne razumeju. Oni govore isti jezik, možda, ali oni se ne razumeju. Tu nastaju konflikti. Neshvatanje, neprihvatanje. Znači, mi u socijalnoj sredini danas imamo neshvatanje, neprihvatanje. On pljuje po njoj, ona pljuje po njoj, ona pljuje po svima. Znaš, bez obzira što Srbi narod najstariji, po svima. Svi, svako pljuje po svakome. Pod reč pljuje ne znači banalno figuralno pljuje, ali nalazi minuse sa svoje tačke gledišta. Jeste sa tvoje tačke gledišta, to je minus. Imam gore, ali interesantno. Koja tačka gledišta kod tebe, osim svoje, može da bude? Kad druge ni nema. Tačka gledišta zajednička nije stvorena. Znači, subjektivizam i takvi subjektivizma. Gde ti vidiš rasu? Rase nema. Ima mnogo subjektivnih tačaka gledišta koje su... znači, graniče ili ograničeni su zakonom, kontrolom, ništa drugo. To nije rasa. To je kontrol.
Čim popustiš, nastaje Sirija. Nastaje Irak. E sad. Znači, a šta ako mi stvorimo decu gde on ne zna ko je njegovo dete? Kako je bilo? Ima 20 komada. 30. Kako će on, da vidimo, da razmislimo, kakav emocionalni spektar će on da ima? Kako će doživljavati tu decu? Kako će gledati? Ne zna ko je svoje. Ne zna kakav sistem. On bleji, on traži, znaš, on traži svoje dete i nikako da ukapira. A njih ima 10 komada. Sve njegov. A njegovom, znaš, ljubav terra u glavu. Prirodna. Zato što je porodio se. Pa nema žene, mora sam. Pa da. I kako on, kako te emocije koje bl, on ispoljava kad nemate. Osjeća vjerojatno empatiju neku prema svima, tražeći... Ne može da nađe, ne nalazi. Ne nalazi. On prihvata svih 10 kao svoje. Empatija prema svima. Pravilno. On realno prihvata svakoga kao svoga. On, kod njega u glavi se stvorilo 10 komada, a ne jedan. Znači, on, ona, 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 ona. A što se tiče vaspitanja? Te zvece, kako će ići? Kako će? Ko će vaspitavati? Niko. Ne. Interesantno. Ako sada zajednica zatvorena i to što izađe iz zajednice, nemaš ni pojma. Obično izađe traume. A sada, cela zajednica učestvuje u vaspitanju da svoje dece. Znači, stvara se automatski sistem. Novi koncept zajedničkog morala. Gde moral nisu samo reči, nego bukvalno svakodnevno vaspitanje. I onda ta deca se razumeju. Zato što oni su vaspitani istim roditeljima. Nek bude njih 100 komada. Oni se razlikuju u svom spektru, prirodnim mogućnostima itd. I tu mi dobijamo novo društvo, novu rasu. Kako se ta deca posle spajaju između sebe, šta se onda desi? Banalni seks, isto sve. Pa da, ali šta da se i braća, sestre, među njim, mislim, ono, kako kad ne znaju čija se... A, sad ću ja vas iznenaditi. Da li vi znate da koncept braća, sestre i tako, znači incest, u porodici se prekinuo, mislim, prekinuo, pa se ostane crkve, tek u srednjem veku. Pre toga on je bio apsolutno normalna stvar. Ne znam da li ste znali. Znate zašto? Za sačuvavanje svoje u svakom smislu imovine. Da. Mi ne ulazimo u moralne kad tako kažem, to će se kositi sa današnjim moralom, to će se i jako kositi. Ali biološki, ako se to je da incestuozne veze stvaraju određene... Vi znate da ne stvaraju? Da, ne znam. U tome je stvar, sad se pojavilo u medijima, to već ide, da incestuozne veze ne stvaraju. Ne stvaraju? Ne stvaraju. Pojavilo se bukvalno, sam sam čitao. Pa znači da su hapskom svi degenerisani ljudi. Poslušajte, ljudi moji, ima tona degenerisane koje se rađuje iz uopštene incesta. Šta ja hoću da kažem? Da, na današnji dan u medijama se pojavljuju takvi članci. Koje pre, na primjer, 20 godina nisu mogli da se pojave takav članak gde se kaže da je incest. Daleko to nije tako. A danas se pojavljuje. Kako je to? Od jedan puta. Upravo zato. Zato što sada ide faza reorganizacije ljudske rase. Da bi se ona pretvorila u rasu. A ne iz subjektivizma prešla u široki objektivizam. I što pitati? A šta je onda sa seksualnom dezorijentacijom. Ajde ću vam odgovoriti. Who gives a shit? Who gives a shit? What you fuck? Jel ti prije? Izvoli.
Zor nije tako, tako? Šta ti jedeš? Kizaš i jedeš kad te prije. Pre nije bilo. Pre je bilo tako. Onda kad je došlo do srednje evolucije, to se smanjilo rapidno, da bi se increased the population bio. I sačuvavanje porodice. Sada, increased the population, to je negativna pojava. Što manje naroda, lakše ćeš modifikovati. Tako da se ne popularizuju, otvaraju se sve mogućnosti. Freedom, to kad ti rešavaš kako ćeš, šta ćeš, ako je to u granicama norme koje ne smetaju ovom čoveku. A šta ćeš, to je tvoje stvar. Ti sada to da kažeš na ulici, on će pojesti jedan ruk. Ti ćeš to reći za 500 godina, sve će biti normalno. Zato na današnji dan ti trebaš da imaš policiju, ministarstvo spornih, unutrašnjih, vojsko i tako dalje. Zato što svaki moment, subjekat, može da krene potpuno odlepljenim putem. On je nekontrolisan. Tako će da bude! Pa to zvuči lepo. Welcome to the future! I šta mi treba da radim? Da, ali tvoja žena ne zna za to još. Da si ti arhitektar, ako treba da zna. Objasni njoj, ako ona kao arhitektu tebe prihvata, kreni u arhitekturu. Ne, nema pojma. Niko ne zna, samo ja. Ali ima jedno pitanje, šta je zajednički imenitelj svih ljudi u budućnosti? Da li je to Bog? Mislim, realitetno pogleda. Krajnje interesantno pitanje. Kad ti stvaraš društvo na tom nivou nerazumevanja, prihvatanja svesnih tačnih parametara, kad ti budeš stvorio već sistem šta znači misliti, njega sad nema. Niko ne zna šta znači. To je potpuni haos. Znači, čovjek misli da misao koja se pojavila u njegovoj glavi je njegova misao. Ne, to je jedna i jedina moguća. Drugi ne. Zato se pojavlja samo tako. A on misli da on seljava iz krera, da ja man mislim. Ti ne misliš. Sediš i uzrrava sve. Onda se misli bez tebe. Zato što sistema nema, strukture nema. Kad se pojavi takva struktura, onda i koncept Boga se također menja. Šta se smatra za Bogom na današnji dan ili u prošlosti? Ko može da kaže? Onaj koji uzme svoju odgovor. Ono što ja ne mogu da objasnim, a prihvatam posledice, kakve god, jesu. Neko mora da bude kriv za to. Šef. Bog je šef. Šef. Kriv je Bog. Znači, on to sve kreira, arhitekta. Sami mi. Da. E sada, ako pitate za religiju kao takvu, religija će se transformirati iz religije, lupetam, u... Sad ću reći. Religioznu matematiku. Ako mogu tako da kažem, da bi religija reč odvojila. Što nema veze sa verom kao takvom što sada. Vera sada podrazumeva, ja dozvoljavam i ja apsolutno sam sigurna, bez obzira što nemam nikakvih osnova za to, da postoji nešto. Šta će nama to? Interesantno. Šta što takav fenomen potrebno u čoveku? Sad, mi smo sad arhitekti. Zašto takav fenomen? Vera je neophodna. Čovjeka. Da li je on koristan? Ako koristan, onda za šta? Smisao življenja. Novi ili stari? Stari, standardno. Ovo je sad. Pa veruje, ne veruje, koje razlike? Religija za društvo su bila napredna. Ne. Religija to je institucija koja je formirala moral, to je krajnje važno. Pričam o veri samo kao tako. Da li vi verujete Boga? Da. Šta ćete mi to? To je banalno pitanje. I sad, čoveku, mi gledamo, da vidimo, zašto će njemu to? Šta od toga dobija on? Što ne dobija onaj koji ne veruje? U čemu razlik između njih? Ko hoće da mi kaže? Lakše mu je.
Ovo ima kao vidi krivi, ovo nema kao vidi krivi. Đavola, kako ne može znači. Đavo, svi ga šutiraju, znaš, to stavno. Pa i Đavo je vera. Čim? Ha? Đavo je vera. Dobra, šutiraju sa verom, dobro. Svako ko nema šta da radi, gazi po Đavo. Ali svi veš. Našli su sitnu ribu. Je pitanje verovanje Boga ili vjera uopšte? U bilo šta. Kao substanca. Ako mi kažemo ovako, vera je jedna određena substanca, mi ne znamo što da je nego stanje, koje, ako se pojavi, omogućava mom sistemu, blam, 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 blam. Ja to razumem. Kao droga. Uzmeš drogu i kreneš, otkud ja znam šta, pišeš neke genijalne pesme, otkud ja znam nešto slikaš, znači treba ti droga za stimulaciju. Možda je vera također forma stimulacije. Realno da. Vera je stanje, a ne način razmišljenja. Vera je stanje. To je čist doping. To je čist doping. Seks, ne pričamo o fazi samog tucanja, pričamo o orgazmu. Faza tucanja to je fizikalija. Orgazm, to je stanje. A? Posle, na primjer, orgazma, to je neko stanje. Što znači stanje? Znači, određeni spektar hormona koji se nalaze tu, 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 se luče. I taj spektar se luči isključivo kad se baviš, na primjer, tim prirodnim fenomenom koji se zove seks. I to stanje, ti, taj spektar hormona, omogućava tvom organizmu, bla, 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 otkud ja znam, revelation, otvaranje, neko leti, neko pada. Isto kao i droga. Ne, da izađeš sa ove planete, da odeš iz ovog stranja, na primjer. Da zaboraviš na sve, na primjer. Šta god da je. To daje abnormalnu snagu. To daje abnormalnu snagu. Možda i vera ima tu specifiku. To je takvo snanje, znači takva hemija, što mi zovemo vera, koje daje abnormalno stanje gde organizam, sistem, može da napravi abnormalne, nejasne, neobične korake. To je tako. Kako doći do stanja, takvog stanja vere? Ajde. Potrebni su uslovi koji su mnogo ekstremniji, drugačiji, novi. Znači, podsticiji. Da li vi vjerujete u Boga? Niti oženjen, niti vjerujete u Boga. Zato, zato nisi ni oženjen, čoveče. Niti ima decu da vas pitava. Da li vi vjerujete u Boga? Jer ima neko ko veruje zbog njega? Njega. Evo, ja verujem. Njega. Ne mogu da kaži nešto. To je gospodine. Ja verujem u bilo što, meni sve jedno. Mene zanima samo stanje, a ne smisao. Verujem, dobro. Neko veruje, evo, vi verujete u Boga? Kaži da, kaži da. Odlično. Kaži, verujem u Boga. Kaži. Verujem u Boga. Koga hoćeš čašu rakije? Ja ovdje rakije. Vidiš, on veruje u Boga. On nema veru. Nema. Vere nema. Ti kažeš, pa ja verujem. Ne veruješ. Zato što vere nema. Kažeš, pa šta je vera? Pa vera kad ja verujem. Ne. To je tvoje prihvatanje. Koje boje ovo majice? Zelena. To je prihvatanje. Da li ti veruješ da je to zelena majica? Zašto? Pa vidim. Vere nema. Znači, već vera nema veze sa stanjem. Znači, kad bi on znao kako se veruje, on bi dobio da je to stanje. Da bi se moglo doći onda do tog nekog stanja, postoji Bog, nešto nedefinisano. I onda bi su bili rituali dolaska do tog stanja. Ali intelekt se menja. Znači, čovjek u 15. veku je čovjek danas, on uključi kompjuter, čovječe, on je svuda. Potpuno različit. Znači, njegovo stanje, dinamika, intenzivnost rada njegovog organizma, automatski nivo stanje vere se menja. Vi mislite, a paralelo, da to što vi danas, na primjer, imate seks, ljudi danas imaju seks i doživljaju orgazam, on je isti kao što je bio pre 500 godina. I znate da pre 500 godina, na primjer, orgazam se nije smatrao za zadovoljstvo.
To ti kao onako čisto se nosi. Što je zadovoljstvo. Da. Jer hoćeš da očistiš nos ili da svršiš? Ma ne, nos je. Aj ne znoj. Aj ne znoj. Da. Takvo prihvatanje bilo, na primjer, banalnog orgazma. Zri nije bilo lepo. A? Reč lepo onda nije bila. Reč lepo nije bila. Znaš, lepo to je produkt realno 19. Pa da kažem, grupo 19. 20. veka. Bilo reč, a? Kao ljubav, da. To su stvari, moralne kategorije ili mentalne, koje se formirao sa vremenom. I onda dobijaju neke svoje tonove, kao što je ljubav. Šta je ljubav, ljudi moji? Realno, niko ne može definiše. Znači da će biti novac. Ljubav, šta je to? On voli nju. Ona ne sme ništa zato što on nju voli. Normalno! Da, ja tebe volim, ti si moja. Razumeš? Ja tebe volim, idi uživaj. Koliko hoćeš. Može varijanta. Ali realno da, ja tebe volim, tvoje zadovoljstvo bi trebalo da bude moje. Može, ako je to zadovoljstvo sa mnom. Realno, ja tebe volim, moje emocije za mene zadovoljstvo i nemoj da mrdaš. Pokvarit ćeš moju emociju. To ispada. Ljubav je forma ropstva. Pa je tako. I ona će se modifikovati. Doći će vreme, pošto će doći za nekih 500.000 godina. Kad kaže, slušaj, ja negde tamo se ovi, znaš, tvoje prapravni majmuni, sećaš se, oni kad kažu ljubav, oni uzmu ropstvo realno. Znači, ljubav je bila forma ropstva. Oni se, znači, jedan uzme drugog, znači, onda sede zajedno, ako ceo život dok ne crpne, ono to zvani ljubav, ljub, kaže, da to je. Dobro, može drugačije ćeš. Da, normalno. Kaže, da, zamisli, strašno, ako su li živjeli na kretenu. Nekaš, sveće, tamo je bio neki kreten, potpuno je Ruben, što je pričao. Kaže, ljub, strašno, oni su svi slušali. I ljubav će se meni. E sada, stanje vjere. Znači, stanje vjere na današnji dan, ono je postalo malo nedefinisano. Samo stanje. Zato što modifikuje se čovjek. Njemu ne treba sada vjera. Njemu treba zadovoljstvo, a ne vjera. Zato što spektar zadovoljstva se proširio ovoliko, pazi. Mada ne idemo daleko. Ko je danas na ulici godina? 2015. Evo, čovjek mi kaže, ništa ni znam. 2015. je na ulici. Kad sam ja imao 10 godine, otkud je za godine, no malo, mladi sam, malo sam bio, 70. Šta smo mi imali, ljudi? Imali smo dvorište, naš gomilu dece, otkud je znam šta, neku loptu, šta smo još imali? Klikere, normalno. Znači, neko, ako smo malo stari, neku muziku, one ploče, LP. Ko se seća, ko zna šta je LP? Ima nas. Ljudi moji, naši matorci. Matorci. Sedimo ja i Dulinski, moj drug. Što nama pravi sve ovo? Razgovaramo o tim našim godinama. Znači ja odande, on odavde, la la pu, i sedi ona Ivana, što je bila sa nama, radila ona 20 nešto godine. Devojčica, Dulinski, ali onda kad smo svirali gitaru, mislim, iz različite države. Mi ovo, trac, mac, ja kažem, on kaže, ti znaš, kad sam ja dobio svoj prvi LP, kažem, a kod nas LP, moja mama imala platu, i to je visoka plata, kaže, 200 rubalja dolara. LP je koštao 40 i nisi mogao da kupiš u prodavnici, to su vozili za mesto, to je ista stvar, kaže, LP, ja razgovaro, a moj je bio ovakav. Bio ovakaj, kaže, moj je bio Led Zeppelin, Swan Song je bio prvi, sećaš se ono, pa i mi smo trljali ovako, pa ovako trljali, pa ovako. I u tom momentu uzbuđenja, Ivana pita, mogu da pitam, da, a šta je? Da se zakoljamo, ja, i u momentu, i oni, ja, što smo mi stari matori?
Kažem, Ivana, trust me. Proći će nekih 30 godina i ti ćeš ovako da sediš da kad je išao ono iPad 2. Što je iPad? Da. Ne, ali se Apple vraćaju do broja. Ja slušam. E sada, 70. godine, samo pre 40 godina, u odnosu na današnju dan. Nismo imali ništa, zvi potpuno ništa bili. Naš mozak je bio na nivou klikera. A sada? Znači, M game, M computer, ceo svet se promijenio. Dete sada ima dostup ka svemu, apsolutno, znači spektar zadovoljstva. Ovoliko se proširio. On danas može čovjek da bira film koji će da gleda, koji neće da gleda. Uskoro će biti on, on će da birati glumce koji hoće da vidi u tom filmu. Nije to teško. Bukvalno tako. On će sam da kreira svoj scenario, pa će pritisnuti dugme i film će ići na osnovu njegovog scenarija. To će biti vrlo uskoro. Dajte još nekih, dajte još nekih 100 godina. Ali to onda smatramo kao evoluciju? To je tehnološka evolucija, ali tehnološka evolucija koja omogućava formiranje novih emocija. That's good, that's all good. Šta ja hoću da kažem? Znači na današnji... To znači da je evolucija formiranje novih emocija? Također, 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 ali nije problem formiranja novih emocija, problem sistem korišćenja tih emocija, kako između sebe. Ko će to onda nas naučiti? Rasa, e, to je malo, da te uoči. Čekaj da se napiše prvo, pričamo o veri, pričamo o veri. Znači, na današnji, da? Ispred obitelje, ako je zajednički imenitelj danas novac, šta će biti u budućnosti? Ne, zajednički imenitelj danas nije novac. A kao vrednost? Objasnit ću, taj sistem već opada. On već prolazi zato što on je svoje fenomenalno već je odradio. Sada je novac je problem. On nije stimulirajući faktor. On je faktor kočenja. Zato što ti ga ne možeš više toliko kontrolisati. Kao u papirnoj formi, u fizičkoj formi, to je problem. Znate kako on funkcioniše? Postoji beli novac, crni novac. To je sasvim normalno. Šta se podrazumeva pod belim novcem? Belim novcem to je ta masa koja je u obrtaju. On dobija platu, ovo, ono, trte, mate. Ali taj sistem ima svoje padove, uspone. Masa se prebaci tu, masa se prebaci tu. I ti konstantno imaš falinke tu i tamo. I kad nastaju falinke, odakle ti ćeš popuniti tu faliku tih godinu dana nekom masom. Ti ne možeš da štampaš ponovo. Pašće vrednost ovih. Zato postoje takozvani crni novac. Masa koja je ispod jastog odjednom op, tiho izlazi gore, zato što u ovom segmentu. A tada op, povuče se na dolu. Znači nekako se balansira. Tako to je bilo. Već odštampani novac koji leži ispod jastog. Koliko ti imaš ispod jastuka, koliko ona ima ispod jastuka. To se zove ušteđevine. Znate šta je to ušteđevine? To je papir koga nema. Realno kad ti pogledaš, papira koga ima i papira koga nema je isto. Kad njemu ispod jastuka stoji 1000 evra, ti 1000 evra nema, ne postoje. Znači ovde 1000, ovde, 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 ovde. I kad zatreba njegovu hiljadu da izađu, stvaraju se onako rupa, op, njegovu hiljadu izađe na površinu. On za neko vreme ponovo te op, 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 ispod jastuka. Znači, to je tako balansiranje osim. Ali fizički, zato što digitalizacije da svoje, digitalno sve svoje radi, fizički novac više nije potreban. Kalkulacija, matematika. Sa jedinicama istog novca, gde samog novca nema. Zamislite, lupetam, da postoje samo kreditne, takozvane kartice. Takozvane, onda su neće biti kartice, nije važno, kartice. A novca kao novca nema. Sad sistem prometa kompletno ide preko kartica. Gde nema potrebe ti da imaš kartice. To će biti ušiveno. Kartice si ti. Sam sistem, ba je sad lupetam, da ti imaš ovde karticu. Ove čipove. Ovo čipove, da.
To već ne u telefon. Toga ima, da, da. Toga nema na tom nivou, zato što bankarski sistem nije još uvek gotov ka takvoj transformaciji, ali ide se. I onda faktički ti svoju platu dobijaš, ti samo prođeš. Ne mora ni da se čita. Ti samo prođeš, ti ovo uzmeš. A, hoću, stavi u džep, gotovo. Što ne kupiš za kradu? Da, krađa će biti veliko majstorstvo. Zato što ti čim ovako uzmeš, evo čovjeko, trpaj u džep i iđi. On već skinuo. Maznuo si samo se. Da, da, već tako će biti. Znači, ceo sistem pomeranja objekata iz tačke A u tačku B, znaš kako može da se pokrade? Da mu ubaciš od džepa, on izađe, onda vadiš iz njegovog. Ali zato što postoje će tracking samo, to i sada postoje. Oni to neće tracking samo kao objekta, bilo čega. Oni će imati emociju jedni prema drugima i neće to da radi. Pravilno. Sistem, vrlo pravilno. Znači, forma krađe, takve emocije će nestati. Ono će to će se smatrati kao krajnje staromodno i prljavo. Bile su emocije, znate, koje su nestale. Znate da su ljudi prodavali svoju decu? Ne, u redovima su stajali. Da, ali za nas je to neprihvatljivo. Evo vidiš, emocija je nestala. Da, ona uvijek postoji, ali generalno to više nije prihvatljivo. Znači, emocije se modifikuju. Isto tako će se modifikovati. I sad povodom vjera. A mi to nećemo dočekati. Nećemo, slobodno kraditi. Da li ćemo? Šta mi možemo sad? Ama, žena, ona može sad. Možeš da poslušaš moje gluposti i to je to. Šta ti možeš sad? Znaš koliko još treba posla da se uradi, ceo sistem? Ništa ne možeš. Samo fakat što ti poslušaš je sasvim dovoljan da bi ti znao da institucije, porodice se ruši. To je problem. Institucije, porodice, Holy, kako se kaže? Svetija stvar. Je problem već. I ona se ruši. I šta misli, ko hoće? Koji roditelj hoće da se institucije porodice poruši kad ima dete? Nijedan roditelj neće u svojoj glavi kapirati da problem sam ja. Zato što ne može, ne mogu da bude problem za svoje dete. A jes. Samo zato što ti hoćeš da on bude ko ti. Da ste problem. A on jedno detenin ne zna šta hoće da bude. Pa kako će ovo društvo da vaspitava moje, da je opet moje? Pa ko će da vaspitava kad treba u tom društvu i da bude? Pa neće valjda ceo život se to vleje, sedi ceo život. Ima 180 godine sa mamom sedi. Vera, vraćamo se ponovno. Znači, u ovom dijapazonu tehničkih zadovoljstava, vera kao vera sada, nema mnogo smisla. Nije implikant, ne može se primeniti. Nema potrebe. Zadovoljstvo toliko široko da ona zamenjuje vjeru. I to je forma vjere. S time da ti gledaš film. Kad ti gledaš film, da li ti imaš vjeru? Ti sediš pa bliš. E sad zamisli da je ovo film, savremeni film. I ti njega gledaš. I taj film podrazumijeva internet, podrazumijeva, znaš, ne dobijem dovoljno plate, pa tamo su požare i tamo, ja čoveče, ja koji niko i ništa znam šta se događa na pola sveta. I to na najbrži operativniji način, pitam svoju ženu. Sve znam. Znaš, pa žena zašto, da mi znala sve. I to je to. I faktički vjera kao takva, ona nema ni vremena, niti potrebe da se formira. Religija prestaje da bude kao institucija važna. Ona postaje nedestruktivna, smetajuća, zato što ona sama se ne osvežava. Nemojte zaboraviti, hrišćanstvo ima 2000 godina. Krajnje konstruktivna institucija. Ali šta prodaje? Istu žvaku. 2000 godine prodaje istu žvaku, ljudi moji! Žvaka se ne menja. A sad svako dete radi sve i svašta i mora da sluša tu glupost. A što nisu napravili upgrade te religije?
Suri, vi ste apsolutno u pravu. Ja ne znam, ja sam vama pričao, možda nisam pričao. Sam razgovarao na tu temu sa jednim od svojih drugara, prijatelja, on je ovaj kardinal. Razgovarao sam sa njim povodom toga. Zato što institucija realno ne se gasi, ali ona se ona slabi. Kraj mora da dođe do update-a, upgrade-a. A kako da napraviš upgrade, čoveče? Upgrade može da napravi Hristos koji će doći ponovo. Znači, on je došao, sad pišemo njegov novi život, naš bio na putovanju tu, išao na odmor, išao u Tursku normalnu stvar, u Crnu Goru normalno, znaš, Crnu Goru i tako, i otišao. To je upgrade. Ovo se ne pojavljuje. A normalan čovjek, šta će njemu ovo sranje? Pa lažu me sada. Da, i sada, ja razgovaram sa njim, kažem, na primjer, fantaziram. Došao sutra Hristos, mi ne znamo kako će on izgledati. Znaš, kad je došao prvi put, niko nije znao da će tako izgledati. Što su mu dodelili, u tome je došao čovjek. Sad od jedan puta došao, evo, ja sam taj. Ovog puta odluče da bude toko ružan. Da. Dobar dan, dobar dan! Zovem se Isus, prezivam se Hristos. Došao sam da donesem nove gluposti. Zato što stare ne rade. Vi u mene ne verujete, ljudi. Razumeš? Ja razumem da je to moja krivica. Ja se izvinjavam. Došao sam da izazivam veru ponovo. Je li smem? Je li interesantno? Kaže, jeee, Hristos, ajde, šljakaj. Ok. I ja krenem da šljakam. Ali da bi ja odšljakao čovečanski valjano, gde se okrećam? Ja okrećam svoju kompaniju koja predstavlja mene. Firmu. Kako se zove na firma što predstavlja moje interese ovde? Crkva. Crkva, jest, katolici. Ide. Dođe ovde glavni katolik, koji je ovde? Dođe on, slušaj, ti, papa. Znači ovako. Stanje krajnje napeto, zapušteno. Digitalizacija na svetu, a ja sam ti još uvek analogni. Razumeš, nema ni mobilnog telefona. Ljudi moraju da me zovu 100 puta, znaš ovako, nema direktne veze. Veza je jako loša. Znaš šta to liči? Da, nema Wi-Fi, nema sekretar. Užas! Moram da se upgrade, moram da ispričamo nešto novo, znaš, da uvedemo. A ste vi za mnom? Sa mnom? Ja kažem. Šta će ti reći? Pitam njega, dok mnog druga. Kaj se ruga, znaš kako? Prvo, pazite, čovjek je krajnje pametan, to on nije prošao, to je vrlo edukovan čovjek, ne samo u religiji, on je jako dobar drug. Malo stariji od mene, kaže ruga, prvo mi treba da vidimo, daj da vidimo, da li je to Hristos? Mora da dokaže. Razume, i znači, firma kaže, dragi Hristose, za poslednjih 2000 godina nisi se pojavljivao u ofisu, nisi došao ni da vidiš kako je, šta je, da li smo napravili neko renoviranje ovde, kakva situacija, nekako zbog troška smo morali, pa sad jedan puta si došao i rekao, evo ja sam tu. Često me, da li si to ti uopšte? Po poslednjim podacima što smo imali, bio si mnogo simpatični. I nisi nosio Armani. Jo, sad Armani nosi. Hristo, šta će da nosi? A neće Zaru da nosi, važno. I sad, da kaže, pa ja sam ljudi moji. Kaže, ajde dokaže. Kaže, kako da dokaže? Pa uradi nešto. Šta da radi? Pa izleče. Pa jedno Ruben leče sve najveće, ne može čovjek da se razboli od njega. A takvih lečeš kako hoće, šta? Pa da hodam po vodi, pa eno vam oni cirkusanti koji hodaju po vodi imaš na internetu, šta boš, da letim, evo, David Copperfield leti nikako da ga spustimo na zemlju. Šta da radim? Vi svi sad da letite, hodate po vodi, radite ovo, ono, kako ja da dokažem da sam ja? A na kraju krajeva, čemu služi onda vaša vera u mene? Ako ni vaša vera ne kaže da sam ja? Uši. Kažem, zar nije vera u mene ta koja treba tebi da kaže da sam ja? Da li to znači da ti nemaš nju? I sad, religija se zamislila. Ja sam zamislio, kažem, dobro,
Naprimer, čak smo prošli i tu barijeru. Vi ste prihvatili da sam ja, ja. Da li ćete se modernizovati? Okrem, ne. Mi nećemo moći. Odlično. I šta ja onda? Došao sam, ušao sam u svoju firmu i dobio sam po dupetu. Izbacili su me čovječe iz sobstvene firme. Ja sam vlasnik, ja se izvinjavam. Osnivač toga. Izbacili su me iz svoje firme. I gde ja da idem? Gde? Tačno. E su te zakucali. E tamo, ponovo, na Dexera i nemoj da mrdaš. Tako je. I faktički ja sam prinuđen da stvaram... Sad interesantno dolaze. Ja ću biti prinuđen da stvaram novu firmu. A što ću radim? Gde ću implementirati u svoje digitalizacije? Donesu novu tehnologiju. Soros hoće da me finansira. Soros obično finansira. I ja ću stvarati faktički novu veru. A realno, hrišćanstvo 2. Ko Filip 2. Kako će to doživjeti hrišćanstvo 1, ovaj njihov ofis? Koji prodaje paradajz naš na pijaci još. I šta će oni da rade? Šta će oni da rade? Preći će nam. Oni će mene da uništavaju. Pa radovat će. Ne samo. I mi smo razgovor, slušajte, slušajte, sad će ići interesantno. I vi ćete uništavati samo Hrista. Samo zato što nećete primati ni primiti njega. I znate kako ćete ga nazvati da biste ga uništili? Antihrist. Vi ćete biti pravi. Ja ću biti antihrist. Sam Hristos i je antihrist. Ne zato što je tako, zato što ste vi njega tako nazvali. Zato što vi nemate druge opcije. I ovo kaže, you shit, ali kad okreneš, kažem, jel ima druge opcije, ti meni reci. Ili hoćeš Hristos da dođe i šljaka po tu analogiju, da, telefon sa broćanikom pre 2000 godina. U tome je smisao njegovog dolaska, da ti bude entertainment. Da, to će biti takozvani antihrist. Hoće on predoći ili će neki drugi predoći? Znate kako, kako će se on zvati? Jesus Christ, ili Santa Claus, ili Ljubiša Petrović, što on ne veruje. Moguće, ali izaziva blagoslovnje. To uopšte je relevantno. To uopšte je relevantno. I taj čovjek mi je rekao najgenijalnu stvar. Posle ovog razgovora, onako lepo, znaš kako je. Nama ne treba novi Hristos, mi imamo svog starog. Pravilno kažem, pravilno. Vi kao institucija začalo. Vi ni Hrista ne date da se modernizuje. Mora da izgleda kao klošar. 2000 godina čovjek izgleda kao klošar. Razumeš? Cigani već izgledaju bolje. Bez problema. A Hristos izgleda kao klošar. Znači, vera koja će doći, vera koja će doći, sigurno treba ti nešto, ali to nešto će biti mnogo civili, mnogo digitalizovaniji sajt. Moliš se. Kome se molite? Isusu Hristu. Da li hoćete da se spojite lično sa njim ili sa asistentima? Lično sa Hristom. Sad čekajte 3 minuta, ima 4 ovakve prilaze, čekaš. Pam! Kaže, Hristos je tu, izvolite. Mogu da se molim, izvolite. Hristose, ja tam, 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 ti nam rob, ono, znaš, ti daš, kako se molite, sve koje sranje Hristose, ne razumem. Ne razumem. Pređite direktno na vašu predu. Hoću... Šta je hoću? Šta mogu da hoću? A? Televizor u boji. Televizor u boji. Razumeo sam, nosim. Delivery. Televizor i donesem. To ti je vija, fair. Da, da. To će biti digitalno. Da. U stvari, digitalizacija će formirati kod tebe to stanje vere koje je krajnje stimulativno. A sad gledaj ovako. Hoću da napišem genijalnu pesmu. Ne mogu doći do tog stanja.
razumio sam, pogledajte na ekran 5 sekundi. Pišite pesmu. Ćao. To je vera. Koja je razlika kojim putem je došla? Ako prenja, a kad dođe, kaže, vraću, grešila sam i dalje ću da grešim. I dalje ću da grešim, da. A da bi mogla da grešim dalje, moram da odgrešim. Ne možda stanem. Da, sve na kolenima. Ta digitalizacija više ne da. Sada je te mnogo digitalizacija. To će biti vrlo digitalna, brza, operativna vera, stanje kao stanje. I ti možeš performirati u tom stanju. Znači, tako i ljudi da komuniciraju. Tako će i ljudi da komuniciraju. Da. Ne komuniciraju. Tako će oni imati mogućnost dovođenje, prebacivanje iz tačke A u tačku B sami sebe. Sada toga nema, znaš, sad to ide sve ručno. Onako, i to napipanje, ne znaš u koje stanje ćeš doći za 3 minuta, kakva emocija će se pojaviti. Emocije sada nepredvidljive su. A onda zamisli kad emocionalno stanje se programira. Hoću da mi bude smešno od 5.30 do 5.45. Smeh na nivou 5. Razlog. Znači ovako, uzdržano socijalan, znaš, nelični. Kreće, onda lepo se osmejao čovek. Šta si radio? Ja smejao sam se. Koliko? Ali zar nije to degradacija? A? Zar to nije degradacija? Degradacija? Da, to planiranje i to kad nema iznenađenja. Iznenađenja nema. Kad ideš na internet, da li je to degradacija? Tamo nema iznenađenja. Internetu ima ono što ima. Ako ovako, slušajte ovo. Smeh, 3 minuta od 6.15 do 6.15, lupe ja tamo, od 6.10 do 6.15, onda, poslušaj, momentalno plač, dubog, minut i po, vraćanje u smeh i onda mir. I onda sve te doživjeti. Jo, kako je bilo? Ja, kako je bilo? Odlično! Komplimente reći o tebi raz. To je potrebno. Zato što postoje ja mislim i od jedan put on počeo da misli. Kojim mestom on misli? Kad ni ne zna kako se to stvara u glavi. I kad nestaje. I kako ide. To su vrlo svesno kontrolisani procesi kad svest postaje toliko precizan mehanizam kad ona tačno registruje promene. Sad svest je jako slabo razvijen. Ona ne registruje ništa. Ona dobije onako gotovo i to velike emocije. Kad je strah, onda strah. A kad sitan strah, ona ne može da prepozna. Ona se dezorijentiše, znaš, i ne kapira šta je. Tupava je, gluva. Zamisli kad bi svest bila toliko razvijena da ona jedan signal momentalno registruje po životu. E, to sam hteo vama da kažem, da objasnim. Pitajte, ljudi moji, tamo u promenama, tamo ima posledica, pitajte, možda ću se setiti nečeg. Šta će njemu sve te emocije i da ih, ako što tako kontroliš? Evolucija, ljudska rasa, formiranje zajednice. A to će biti rasa, onda će biti rasa. Onda će biti rasa. Ja i on smo isti, bez obzira što mi imamo dve odvojene jedinice, ali u velikom globalnom sistemu. Mi nismo odvojeni, zato što njegova ruka također sastoji od 100 miliona jedinica, ali te jedinice su vrlo spojene, to je rasa. I zahvaljujući tome, njegova ruka funkcionalna, a mi kao rasa nismo funkcionalni. Još uvijek. To znači da će... Gledajte u globalnom smislu. Kako? Znači da će da vlada ljubav. Neće niko nikoga da povređuje. Da li ja vas sada povređujem? Nadam se da ne. Ne, da li ja vas povređujem sada? Sigurno ne. Da li to znači da ja vas volim? Ne. Meni sve jedno da li postojite ili ne. Znači, to što ja vas ne povređujem, ne znači da treba da kompenziram drugim perverzijom.
Ljudi moji, ljubav je instrument. To u vašoj glavi neko vas prevario da je to nešto važno. To je samo skuvano slatko. Ono je slatko. Zato vam prije. Ali to slatko može da bude i vrlo ljuto. I onda ljubav prestaje da bude ljubav. Znači, to je jedan, ajde kažem, jedan moralna socijalna kategorija koja je namjerno ubačena da bi kao droga radila, i ona je odlično radila, ali sve to prezove, što znači ljubav. Šta određuje našu evoluciju prema ljudima ili s kojima nismo neka biološka? Za sada moralna. Samo to. Samo zašto to. Neki ljudi onda volimo, da kažem, više, neke manje, neke ne volimo uopšte? Zato što je egoizm, zato što vas pitan ste tako, niko nije kriti, i to je sastav dio morala, pravilno. Zato što vi njega ne razumete. Sad, morate pažiti. Ovaj čovjek je rekao, Rubene, ti si jedno govno i ja tebe poštujem za to. Kako će savremeni čovjek tako da primi? Tako izrekao. Znači, slušaj, sami čovjek, ti si jedno govno i zato tebe poštujem. Realno, ja sam pokazao respekt. Na svoj specifičan način, ali to je deo respekta, a ne uvreda. Evo ti emocije. Ja sam to rekao. Ti si govno, zato sam tebe jako poštajan. Kako tebe zanima emocija? It's pure. Respekt. Ali ne znam zašto nije zadovoljan sa emocijom. Znaš, to govno ga muči, znaš. Ali ovaj čovjek hteo da kaže. E, sada zamislite da emocija koju ću je iskreirati za ovog čovjeka će biti tačno iskalkulisana za njega, a ne za mene. A za sada naše emocije su subjektivne. One su za mene. Ako ja iskreiram tačnu recepturu za njega, on će to pojesti. Nešto će se u njemu promeniti? Da li će bi više poštovati sam sebe, da li, nije važno, nešto će se promeniti. Znači, ja kreiram sada emociju za njega. Ali, kako mi možemo kreirati emociju za druga? Ljudi moji, to što ja pričam nije sada. To vi ne možete. Da. To ja eksperimentišem, ja sam eksperimentišem, ja samo vama pričam kako će da bude. Da biste vi to mogli, što ću ja vam čovječe, držete mi odavljati. Znači li to da u nekim vežbama... Znate zašto nemate žene? Da, stvarno, zašto nema žene? Ne? Zato što ste pametni. Jao! Čekaj, to nije gotovo. A znaš zašto si pametan? Ne, slušaj. Znaš zašto nemaš žene? Zato što si pametan. A znaš zašto si pametan? Zato što nemaš žene. Znači, kad bi se oženio, bio bi... Ovo što sam uradio, to je šamar koji će ga mrknuti sa mesta. Realno je, po ljudskom razumevanju, to bi bio treba da bude kompliment. Primitivan. Ali ovo je šamar. Njegov sistem to doživjeti kao šamar. Bez obzira što emocionalno nisam dao nikakav konflikt, ali njegov sistem to će doživjeti kao šamar. I njegov posjećaj samoće i dezorijentisanosti će se podići. Dezorijentisanosti. Ja. Takvu emociju vi nećete moći da iskreirate, samo vi ne znate implikaciju i kako se ona kreira. To nije teško. Kad budem napisao formule, ne sad, dajte mi još 30 godina, napisati formule, koristiš formule i kaži kako se zove? Kako se zove? Nikolove. Tebi je kraj, piše Ruben. Gotovo, ne treba ti niti emocije, niti žene. Ili imaš žene? Nemaš, hvala Bog, pravo pametno si, nemaš žene. Te emocije će se iskreirati posle, kad ja budem napisao formule. Formule. Ajde, dajte još pitanje. Tamo je bilo neko pitanje. Ja pitanje, ko kreira uopšte taj put u kome se kreće čovečanstvo? Pravilno. Pitanje je ovako. Čovečanstvo
Ako mi uzmemo da, opet se vraćam na degresiju, uzmemo ovako, ako samo u našoj galaksiji postoji 200 milijarde zvezda, sunca, toga kojih se vrti ove glupave planete kao što Zemlja, ne znam koliko, 3 milijarde, ja ne znam koliko, 200 milijarde samo ne ovdje. Kuda mišljenje da smo mi, ne samo jedini, smo niko i ništa. Ne, niko i ništa, to je veliki kontinent. Takvih niko i ništa. PUN! Znate koji je odgar. Kod samo naše galaksije. A takvih galaksije. Milijarde, 100 milijarde spojeno u Galaxy Clusters. A onda to, znači, biti čovjek je stvarno sramota. Znači, ima još nekih ljudi na nekim galaksijama. E sad, ako pretpostavimo da osim nas postoji možda još neka rasa. Ali rasa može. X trilijarde tih rasa se razmnožavaju na rastucavanju po svim planetama. Čim nađu planetu, rastucaju se za nedelju dana. Natucali su se. Pa to se zove razmnožavanje. To je normalno. To isto radi, isto kao rade čelije. Kako mi ono će to je rasa? Čekajte, dalje da nastavimo. Ove čelije njegove rade potpuno isto. Ali tako funkcionišu. On je... Ustani, molite, što mi se on je Vasiona. On je Vasiona. I u sebi ta Vasiona, da bi ona postojala kao Vasiona, ona ima, znači, galaxies, galaksije. Evo jedna tu, ono se zove tiroide. Evo jedna tu, da ne pričamo dalje galaksije, dalje galaksije. Jel ti radi ona galaksija? Naseljena li? Kaži, ne samo naseljena. Ona se razmnožava nenormalno. Jeste, jeste. Zašto? I sve te galaksije, javno, koliko su daleka jedna od druge, one su u relaciji. Ovdje ima ljudi svojih, i ovdje ima ljudi različitih, i ovdje svuda ima ljudi. I sve jedno, sve oni zavise jedan od drugih, jedni od drugih. Čim se razlikuju na Vasione? I ovdje ima 100 milijarde čelija. Sede, a u svakoj čeliji, ne znam, znate kako ona napravljena, ima x govana i u jezgru x... Željena, gdje si ti? Koliko govana ima u jezgru? Mnogo. Mnogo. I to u jednom jezgru, mnogo govana zove se DNK i to radi ko mašina, čom čom čom, tač kakav život tamo. Galaksija je ista, samo dimenzije druge. Znači, mi nismo ni bakterije. Mi smo manji od bakterije u odnosu na... Da, interesantan, sam sam brojao, interesantan podatak. On ima 100 milijarde čelija. Na njemu, samo na njemu, na ovoj Vasioni, ima bakterije 10 puta više. Znači, tuđih organizama koji žive i unutra, 10 puta više. Lično sam prebrojao njegove bakterije. Ima hoć, ima ovakvih, onakvih. Vasiona je potpuno ista, galaksija je potpuno ista. Ne da smo mi jedini. Ona je nabijena govnima kao što smo mi. Ali u tim govnima ima neke koje su prošle evolucijom. One konstantno se rađaju, menjaju, se rađaju, menjaju. Kao što ovaj, u vašim crevima ima spektar 1500 bakterija. Ajde kažem, pozitivnih, negativnih. U svakom slučaju bakterije koje konfliktuju između sebe, zahvaljujući tome stvaraju biofloru. Ali one rađaju, umiraju se, ponovo se rađaju, ne znam šta rade. Isto tako i tu. Znači, ima rasa koje su prošli taj evolucionni period, rase koje prolaze. Ovi su zaduženi za njega, a on je neoženjen. On je oženjen. Pa u tome je problem, razumeš, se sad traže. Hoću reći, a kad ti prolaziš takav put evolucije i ti znaš, na primjer, da od svake rase, na svakoj planeti, zavisi kvalitet rada cele Vasione. To što ako slučajno, na primjer, njegove negde u jetri, u jetri nije, neka rasa,
krene svojim nekim putem, pod jedan put odluči da ljubav će da spasi sve. Za Vasionu to se zove kancer. Ona ne zna šta je ljubav i koga ona planira da spašava. Zato što Vasiona od toga crkava. To se zove kancer. Onda idu metastaze. I onda Vasiona je kraj. I da ne bi to išlo tako, nego pravilno u sistemu, postoji imunni sistem, ćelije koji momentalno se aktivira da bi doveli do nekog reda u fazonu, molim vas, nemojte spašavati svet. Jer vi možete da ne spašavate svet sa svojom ljubavlju. Svet je okej, okay, ljudi moji, okej okay je svet, nemojte spašavati. E sad, znači, te rase analiziraju, formiraju, analiziraju, planiraju, razrađuju najoptimalnije metode. Ne znači da su metode takve. Razradio si, primenio si, radi. A ovih ima 7 milijardi ljudi moji i to sve u disbalansu. Ovako, on ne voli nju, ona ne voli nju, ona ima ljubomoru prema njoj, ova je krenuo na Irak, ona je krenuo tamo. Znaš kako odozgo to izgleda? To ne možeš da povataš, on sve mrda ovako. Još pitanja? Samo se nastavim zato što je, da li oni komunikaciraju sa određenim čovečanstvom, na primjer Rockefeller, Rothschild, koji sprovode određene ideje u delu da. Preko svojih vidika. Da, na svom nivou i u svom spektru. Da, na svom nivou, kao što je u svom spektru. Da. Samo u svom spektru aktivnosti. Jel mi svako od nas ima nekog tako? Ne, vi nemate nekog. Ali ako pitate da li svako od vas povezan sa podacima, da. Isto kao svaka ćelija. Da. Nekog nema. Nemaš duhovnog raba, mislim slugu, roba, koji šljaka za tebe. Ali si povezan. Da, ali si povezan. Ja sam htjela da pitam, a roje bi pčele ili kolonije mrava, oni su vrlo uređena društva i već ne znam ptica, ovo što mi kažete banjeri. Možemo li od njih nešto da naučimo? Oni nisu vrlo uređene, oni su adekvatno sebi uređene. To je ljudsko prihvatanje, razumijevanje vrlo uređenog. I oni imaju svoje probleme, oni imaju svoje, znaš, otkud je znam, konflikte. To je društvo, ništa drugo. I to je, ovo je vrlo uređen organizam koji će da crkne uskoro od kancera sa metastazom. Znači, i tamo ima kancer metastaza. Još? Ako mi kao vrsta treba da postanemo jedno, da isto razmišljamo, a od toga zavisi i svemir. Dobro. Okolina. Jedna okolina. Jel mi treba jedno da postanemo i sa svemirom? Razmacimo. A vi ste i... ne, to ste sada pomešali sve. Šta hoćeš da pitaš? Ponovno. Znači, mi treba da budemo jedno sa, jedni sa drugima. Dobro. Druge razumemo. Vi ćete rasa. Da budemo rasa. E. Da li mi sad treba taj nivo razumevanja da uspostavimo i da. Sa... Kad zemaljci. Bude došla... Ne moraš ti da uspostavljaš ništa, nemoj se vrijeme. Niko neće pitati. Kad bude ova rasa došla do faze rase, znači jednog organizma koje tačno zna pravila svog funkcionisanja, ona će biti primljena u federaciju visokih rasa. Znači, njoj će se dozvoliti ulazak u svemir, zato što ona neće metastazirati. Za sada to nije tako. Njoj nije dozvoljeno. Lagana profrstaži. Ali kad ona bude uđe u svemir, jeste i tamo u federaciji. Ima svojih pravila da svemir, ne svemir, galaksija ili mali deo galaksije, ljudima je galaksija, to je ogromno. Ja još jednom kažem, ako je Berlin galaksija, sunčani sistem, 2 mm samo. Čisto da imate zamisao, a da ne pričamo o svemiru. I u tom delu galaksije, one će imati rase svoje zaduženje za sačuvavanje zdravog sistema nekog dela galaksije. Što se odnosi samo na biologiju sličnih tebi, sličnih, zato što to ima varijacije takve koje ti ne razumeš. Nikad neće razumeće sličnih tebi. Da, to je obaveza. Još? A koji će to biti smisao ljudske rase da pravilno funkcioniš u sistemu?
kad postanemo rasa. Ne postoji smisao ljudske rase. Ne, koji će zadatak biti sada ovoj ljudi? To ne znam. To ja ne, to je mnogo daleko. Ja sam premali da bi znao koliko velika pitanja. Možda, sigurno ima neki spektar. Pa ne, neki zadatak sigurno ima činnost trenera. Ja ne znam koji. Još? A zašto toliko sporo sve teče? Užasno brzo ide. Ja? Nenormalno ne, brzo. Ne sad, ali sve ono pre, kao priprema, ili se sad ubrzalo? Ne, ili upravo, sve brzo? Upravo se sada konserviralo. Ali u odnosu na inače istoriju čovečanstva, poslednjih 100 godina bile abnormalno brze godine. Tek sad ovako išlo. Nego sada u ovoj fazi se konserviralo. To sad krčka, tako se kaže. Da. Krčka. Sad vremena nema. 2015. 14. 13. isto sad. Nema nikakve razlike. Sad se krčka. Sad se modifikuje se. A koliko može se? Ne znam, zato što 2012. trebalo da bude radikalna promjena, pa da kažem, regeneracija u nekom smislu, onda se odlučilo da bla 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 bla, onda ovi govna glupa, oni su... Koji su to ti? Federacije? One rase koje su zadužene. Da, iz... Ja ne znam adresu. Ja sam rekao da nema drugih rasa, nacije, sad se kažem. Da nema nikog ko kontroliše nešto. Znači, ko je to, ko kontroliše ili ne kontroliše, ili upravlja ili ne upravlja, i nadzire ili glede ili što ko. Znači, šta je to? Te rase koje su nekada bile proste, sad su visoke. Pa je dodeljeno deo ove dece za nadgledanje i korigovanje. Njih sada ima tri. Dve dominantne, jedna sekundarna. Bilo je pet. Rase. Bilo je pet. Koje su to bilo? Sedam raz, znači svaki ne znam, neka raz. Sa nekih hodin, ja ne znam adresa. Sa nekih, ja ne znam, nemam dostupa za takve podatke. Ja samo znam koliko je bila, ko je, šta i kako i tako dalje, to meni nije rečeno. Za sad. Kad se čuje adresa, ja ću odmah dati pište. A šta se desilo sa cijele greka? Nije bilo pet. A sad ću reći. Sama ljudska rasa ili sam ljudski rod, sama ljudska vrsta, ona je stvorena od nekih materijala, mora da bude da se uzme. Znaš, ko hoće da misli da je potekao od majmuna, izvolite. Ali sam majmun od nekog kovreta je potekao. E sad, da bi nešto poteklo onako kako izgleda danas tu, uzima se materijal. I onda inženjeringom modifikuje se najoptimalnija forma. Je nekada pet izvornih materijala je bilo. Za modifikaciju. Zato ti imaš varijacije ljudske rase. Različite. I to različite onako. Up, up, up. E sad, one dve su atrofirale. Samo zato što njihov period, njihov sazrevanje i pad, ništa drugo, gen atrofirao, sad ima dve osnovne u njegovoj krvi i jedna sekundarna, koja takođe se u minority. Teraz, zadužena za njega, zašto njihov sin znaš ovaj. Pa se brinu da bude sve varijalno. Zašto oni razume njega mnogo bolje, iz njegovog materijala je napravljeno. To po krvnoj grupi? Ne znam. Ne znam. Krvna grupa ima sigurno, ali ja ne znam. Taj podatak nema. Jesu prethodne generacije atrofirane? A, kako? Prethodne generacije ljudi. Pre ove generacije, tipa Atlantiđeni i pre Atlantiđeni koji su postojali. Ali su one atrofirale pa su zato... Ne, znate, njih je bilo mnogo varijacije, znači eksperimenti su bili, mnogo eksperimenta je bilo na formi stvaranja najoptimalnijeg biologije koja može da, na primjer, izdrži evoluciju zemaljske kugle. Zemlja takva kakva je sada nije bila tako pre 1000 godina i pre 2000 godina. Ona se također modifikuje i svaka modifikacija traži svoju biologiju. Šta od jedan puta, dinosaur se bili, onda crpi, hop. Znaš, bili, crpi. Ili, majmuni su se popretvarali svi u ljude, odjednom su stali. Koje to loga, su se pretvarali do sad? Do duše i sad se pretvarali. Gleda čovjeka na ulici, majmun. Nije se ni pretvorio. Znaš li kako logika radi? Zove se da Darwin, evolucija, išla, pa se stopila odjedan puta.
Ne odgovara njoj više. Ljudi moji, ajde da završimo ovo. Gde se tu uopšte uklapa klan? Ja nikako ne mogu gledati. Bez veze, ovo je počelo da pametuje. Ljudi, nemojte je slušati, ona ne zna ništa i obrom to ona mnogo zna. Kla je nešto, ne uklapa se nije. Kla ti je dostup do tebe na najprost način. Eto, vidiš, žena pita šta je kla. Ide, ona će ti objasniti. Hvala mnogo, vam je bilo zadovoljstvo, uživanje.